koliko je tu sad počekaš? Koliko tu boš sad počekao? Njih? Je. Pa to na veći moram srediti, kod veći. Ali se ne dignu more. Budem tam ga odnesem, pa tam ću premetati u ovu košnicu. Još se bukuju izrujili pa ih stavim tam. Izgleda još da ti je gore za ostala matica valjda.